kapiten, predsednik, igrač Stojanović, Popaj, velika pobeda. Tako je, velika pobeda. Možda to sad zvuči kao da smo neskromni, nismo verovali u to. Mi smo verovali u to, tačnije ja sam verovao u ovu decu jer su mnogo posvećeni, mnogo se drže svi zajedno to što se vidio na terenu. Kada igraju svi za jednog, jedan za sve, rezultat mora da dođe. U Paraćinu mi je krivo jer smo primili gol u zadnjoj sekundi protiv odlične ekipe SPS Borca, ali danas sam se vratilo. Pobedili smo Dubočicu koja je dobar tim. Poštujemo sve to, ali maksimalno poverenje u ove momke i verujem da mogu mnogo. Momci su dali kredit sad i publici, tako, tu nema dilema. Tako je, momci su danas, ja mislim, bilo 8 bonusa, što je velika stvar. Da, 8, ja sam sad prebrojao. Tako, što je velika stvar i to je nešto što ćemo raditi i u budući. To je budućnost imaće. Tako je, a glavna stvar u celoj toj priči je zato što to deci iz Knjaževca. Tako je, najbitnija stvar. Uz dva momka iz Svrljiga koji su već u Knjaževcu preko 5-6-7 godina, tako da su oni kao naša deca. Praktično je to sve knjaževačka deca. Tako je, i to ćemo forsirati u buduće. Čestitam. Hvala lepo. I sve najbolje u nastavku. Hvala.